Relativno malo njih pristane da dođe na lečenje iz prostog razloga jer što specifični ljudi imaju specifičnu karakternu strukturu, doživljaj da su posebni, da se razlikuju od drugih ljudi i nažalost tu je narcizam krucijalna komponenta koja ih sprečava da na vreme potraže pomoć, tako da to može da se završi i suicidom, odnosno samoubistvom, kada više ne postoji izlaz iz te situacije. Međutim, Institut za mentalno zdravlje jeste poznat kao mesto gde se leče poznati ljudi, pritom mi jako vodimo računa o diskreciji tih ljudi, to je naša profesionalna tajna, tako da, nažalost, ja ili na sreću ne mogu da vam kažem ko je sve lečen, ali je čitava plejada i glumaca i estradnih zvezda, muzičara, pa do nekih političara i visokih crkvenih funkcionera, ako tako mogu da kažem. A lečite ih na isti način kao i ostale pacijente? Jeste, mi lečimo psihoterapijom, institut je pre svega psihoterapijska kuća, naravno ne može bez farmakoterapije u nekim slučajevima, a pritom naš dominantni princip je grupna, odnosno porodična terapija, imamo zaista lepe rezultate i svi ti ljudi koji jesu sa estrade takođe postaju deo grupe, dolaze sa porodicom i negde i oni imaju uspeha i benefit od toga.